Uhvatio ga brzo. Bebice! Bebice! Dobro. Šta je sve? Filipe! Čime ga udario? Au! Dobro, ne jauči mi danas. Samo piercing. Lud bre, Đuka, što si snad udaraš? Bolesniku bre, bolesti jednom bre. Uspješka jedna smrdljiva. Jebem te usta bre! Da spavanj udaraš momka, pizdo jedan raz. Dok se jebe, ti si isto ovdje se ljubi. Bolesniku bre, bolesti bre. Bolesniku jedan. Pomerite se, daj sklonite Dobro bre, jebo, taj Aj, pomerite se, da. Pomerite se. Aj, sklonite se. Pomerite se, svi pomerite. Ajde. Udario ga, brate, ti. Dobro, dođi ja. Udari u mene, pa šta sad? Pa da. Ajde. Udari čovjek. voda neko malo. Samo je smrda. Sad ću ja te Nina! Ide sedi tamo, bre! Kome udario sam? Opet Đuki skloni, dato skloni se. Idi tu moj krevet. Filipe, ajde idi tu moj krevet spavite. Idi tu moj krevet spavite, ajde. Ajde. Uzmi njega, Ajde. ne znesi tamo. Filipe, ajde u moj krevet legni. Odvedi ga do mog kreveta, slobodno. Slobodno, odvedi ga do mog kreveta, onda ga vodi u moj krevet. Ajde, nek dođe, ajde. Ja te tresam se kako to, odvedi ga do mog kreveta, Teodora. Idi tamo, simo u moj krevet, ajde. Filipe, bravo. Filipe, bravo. U moj krevet ću postaviti. Tako. Ajde, dođi kad donesemo vama. Ja nisam nikom. Nemoj sad da Aj praviš nemoj da se mešaš i ti i tvoji konflikti ovdje. Boli me kurac i za tebe i za sebe. Da ti ja kažem. Pomijela se neke stvari, vidiš. Naravno, i neka, i... Nemoj ja pominjem šta vi radite ovdje. Mina. Ajde, mani. Naroda nije. Pa kaži mu, pa dolazi prvi ovdje i priča o svom problemu. Da, ja sam te prva i ovdje i branila, budalo je. Udario me, brate, po prstu, polomim prst. Kreće sve noćistim, ovo neki će pasiti ovdje, da. Šta treba? Neću da te pustim, ne! Ne! Ajde samo jedne zube, mogu? Ajde zube spusti. A udarite tu dole. Jeste, dobro. Idi po vlažnem, daj vodu nešto, promućka usta. Ajde donesi vodu da promućka usta. Dobro. Ajde, legni ovdje, Filipe. Samo sedi, stani. Donesi lažnu maramicu jednu. Daj vode, promućka usta. Daj lažne maramice. Ajde, pi vodicu, Filipe. Ajde. Promućka. Pi vodu.